Tu sam, 60 sekundi još. Da, izvolite. Nego. Evo vas. Sluša vas, Porcelina. Da. Pa ništa, puno pozdrava devojci. Ona je mlada, još ima da se šlifuje kroz život, da se uči koječemu. A što se kose, zaboravih da kaže, mamina je prirodna kosa. Ana ima dobru grivu. Ana je prava prirodna kosa. Moja prirodna kosa je jako loša, gospođe, onda moram da nadogradim i to, ali... Dobro. Super je sve to. Čuvaj se kroz život, vodi računa. Ne treba tebi tu samo neke države koja kakve, da ti to kakva derventa, kakav zola, kakvi bakrači, da li su vi ljudi normalni, taj mladi, ne treba ni sam sebi za sada. Ja bi da vas pozdravim. Da pozdravim Darko. Ti si jedan smejko. Smejko. Ti si divno jedno biće, deto, jedno stvarno divan čovek. Hvala vam. I zamolila bi se da kažeš onoj dušici našoj. Da ona šta uradi s onom kosom njenom. Ona je bila unikatna sa onim onako kako je imala. A dušica je, gospođo, takva žena koja takvu energiju ima i sa kratkom kosom i sa dugom i sutra ćelava i sa kačketom. Njoj sve to vrh stoji, ako mene pita. Stoji vrh u redu. Vi ti možeš da... Ja sam neko ko može da izrazi sa daljine kritiku. Vi ste blizu pa ti ćuti pa tapkaj. A ja kažem ovako. Svrstala se u red istih. Kao klonirani. Svi sa tim dugačkim kosama povesma tu stave i ovo. Ja vas razumem da vam se dopada možda više ovako ili onako, ali moram da vam negde kažem da ne mogu da budem saglasan sa vama i nikako dušica ne može da bude u nizu istih kada ima ozbiljan kliker, ozbiljan mozak i ozbiljan jezik. Tako da neko ko ima takvu energiju ne može da bude u redu istih. Starkić! Meša s babe i žabe. Ja nisam rekao mozak, nisam spomenula. Da, ali ja govorim o celokupnom utisku jednom osobi, a ne samo o fizičkom izgledu. A ja govorim o kosti. Dobro, eto, dušica je čula, ako nije, ja ću to da joj prenesem. Pa ko zna, ona uvek eksperimentiše. Ranije je bilo još luđa tamo u Pinkovim zvezdama i mnogo ranije, pa je sa kosu farbala na svaka tri dana. Pa ćemo vidjeti u kakvom ćemo je izdanju gledati u eliti. Sigura sam da će biti elitno. Na fabričko podešavanje se vrati kako je bila. Hvala vam, gospođo, mnogo. Čujemo se. Pozdrav svima. Ćao. Čujemo se, vidimo se. Ćao. Idemo na Twitter da vidimo što kaže Twitteraši. Slađo, moram da ti kažem da si glavna inspiracija. Jao.